I drugari, dobrodošli u još jednu epizodu. Kao što vidite, evo je tu plazma. Dobio sam plazmu iz škole kao poklon. I evo ga, evo je plazma. Evo je jedna plazma. Evo je druga plazma, malo je zgužvana. Treću plazmu, žoku plazmu sam pojela i sam još nešto da vam pokažem. Dobio sam i fidget spinner, kao što vidite, evo ga. I ako niste videli, evo ga, čop plazma jedna sa kikirikijom slanim koji ne volim, ovu najobičniju. I čoko plazmu sam pojela, evo ga i fidget spinner. I kao što vidite, evo je kutija, može kutija da, kao što vidite, samo da nađem, može kutija ovde da se iseče i da postane činija i odatle da jedete. I nadam se da vam se svidio ovaj video, ako jeste obavezno ostavite like i subscribe i vidimo se u sledećoj epizodi.